I pozdrav svim ljudi, evo nas u novoj epizodi. Ovo je novi serijal na Mindplexu. Survival Games. Mi idemo sad na Survival Games, idemo na server. I evo da, evo brzo da uzmemo neke kits. Uzmemo Beastmaster. Da bi imali kuće. I tamo imamo neke ostale kitove koje mi ne trebaju. E sad, znači ovo je novi serijal. Svi znate kako Mindplex izgleda. IP servera će vam biti u deskripciji. Ovdje smo našli samo neke gluposti, hranu. The fuck? Na vezi idemo mi na sljedeću partiju. Mada ja mogu snimati na samo 10 minuta i uspjeti to. Znači sad ću se potruditi. Samo da čekam. Ako se pitate zašto je ovakav glas ujutro snimim, znači 8 i 1. Ne X-Men, nego Beastmaster. Sad ćemo probati se borimo i neću s nikim da budem tim. Pošto je relativuje, za kraju može da se nije, da te izdaju nešto tu. Sad ćemo da u centru. Sad ćemo da se pripremu u centar. Bar nešto delo. Sad imamo malo XP-a, imamo TNT, evo ga naše kuće, valjda. Ako niste znali sad na Mindplexu, ako nakrtucate neko kuće od nekog lika, vi mu pokažete meso i on vas neće napasti. Vidi kakav opet, brate. Ali još uvijek nemamo nikakav mač za ga. Idemo ovdje. Odliče. Niko ima konja. Sada. Fuck, beži. Ja, kako mi udara ovaj kretac. I ovaj aks. Beži. Fuck. Ajmo na još jedno. I nemam živjeti da čeka svog brata. E sad. Nam kit. Sad moramo čekamo. Gledajte ovo. Pogledajte šta piše. Marko Kompas. A vidio sam nešto zbog vremena.
Trčimo da ovaj čas što da vidiš. Da, trči. Brzo, nešto, ajde. Ništa. Ni čorbicu nismo pokupili, ali već bežimo. Lago nam je 1.8, to jest imam ja Optifine, ali ne radi baš dobro. Ajde. Ne smo se zavuli. Šifta mi danas neko ne znam. Pošto smo tu kod centra. Ne bi trebalo da nas i to našli smo jedan chest. I to je Stone Axe. Ako već ono jedan rob parča, da pojedemo, idemo sad tamo možda. Gdje naš kuća? Ajmo. Možda odimo neki chest. Fuck. Brate, mogu sam da ga pobedim, nego me kuće zaustavilo. Njegovo. I to je bilo to što se tiče ovog epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!